Stevan Mojsilović, takole po malce več časa po prvenstvu, če se ozrete nazaj na celotno prvenstvo, kot ste že verjetno tudi v glavi, kot ste že dejali, vrhunska sezona je za vami. Pa jeste jako dobro, jedna sjajna sezona kad se sve uzme u obzir, kad se sve sabere, oduzme ovih prošlih godinu dana. Mislim da smo na kraju napravili jednu zaista sjajnu sezonu, imali sjajnu sezonu i napravili jedan odličan rezultat i ostvarili otprilike sve ciljeve kluba u prošle sezoni. Z odhodoma Darka Milaniča in Mirana Srebrniča ste v bistvu edini trener, ki boste začeli tudi novo sezono v istem klubu, kot ste tudi prejšnji. Da, ali daleko je nova sezona. Nadam se će tako da bude, da, odnosno na prošlu sezonu i opet, i to je lepo, govori o nekom kontinuitetu što se tiče nas u Domžalama, a opet što se tiče moje neke trenerske branše, govori o tome da nema toliko prisutnog kontinuiteta, nažalost, ni u slovenačkom fudbalu. Naravno, ne mislim na Darko je godinama bio već u Mariboru, nego nove brojne smene u toku prošlog prvenstva, nekim klubima i po 2 puta i to je ono što je ružniji deo trenerske profesije. Zelo dobra stvar prejšnje sezone je bila obramba, bili ste najboljše moštvo, kar se tiče obrambe v slovenski ligi, predvsem v drugem delu prvenstva. Če izvzamemo tekmi z Olimpijo in Koprom, ste prejeli zelo malo golov, kar 7-krat ste ohranili mrežo nedotaknjeno. Pa da, i sa tih 7 golova smo opet stigli da budemo ekipa koja je primila najmanje golove i to je svakako za pohvalu celog tima. A opet ima tu još dosta stvari, da smo najbolja ekipa na gostovanju, da smo uzeli 39 bodova. Podsjećanja radi prošle godine Domžale je završila sa 40 bodova prvenstva, mi smo uzeli praktično tih 40, odnosno 39 na gostovanju. Prošle godine smo imali 40, ove godine 60 bodova, znači za 50% više. Uzeli, izborili taj ulazak u evropsko takmičenje i kad se gleda tabela, ona se uvek na kraju gleda i svi je pre svega tako gledaju, onda je to jako uspešno. Naravno, nije to samo tabela, ima tu još puno stvari po kojima smo bili jedinstveni i po kojima smo onako odskakali u slovenačkom fudbalu, ali je bitno da smo mi hteli da predstavimo ono što smo radili i vrlo sam zadovoljan upravo tim stvarima. Naravno tabelom, ali i mnogim drugim stvarima. Verjetno ste pa najbolj pogrešali izrazitega strelca, kar 19 igralcev se je upisalo med strelce, 3 po 5 so bili na vrhu lestvice klubskih strelcev. I to govori, taj podatak govori mnogo. Sa raznoraznih strana, kako hoće ga analizira, ali svakako da govori pre svega da svi dolaze u situaciju da daju gol i jako puno smo golova, znači na taj način jako puno strelaca, koje su 2 ili 3 igrača, čini mi se 3 ili koliko dali autogolove, još u našu korist, onda je to taj broj, premašuje 20 oni koji su dali gol za nas i to je sad onako jedna dobra stvar. Naravno da je uvek dobro imati bar jednog igrača koji da 15 do 20 golova, mi to nismo imali, ali kad se sve sabere trebamo gledati ono što smo imali, što smo radili i zaista smo sa time zadovoljni. Nekaj igralcev je že odšlo, predvsem izkušena Čedikovski in Halilović, tudi Šimunović. Kakšne Domžale lahko pričakujemo v naslednji sezoni? Pa očekujemo Domžale, kako kaže predsjednik, večito u stvaranju, tim u stvaranju, večito u tranziciji. Jer sudbina kluba Domžala, ne samo Domžala, nego mnogih klubova sa ovih prostora u Sloveniji, jeste da budu u tranziciji, da stvaraju igrače, da vrše dobuku igrača i da što pre ti igrači, čim se ukaže prva povoljna prilika, nažalost, ali to je zakon tržišta i opstanka u ovom našem fudbalu, da odu u inostranstvo i da se tu nešto naplati što tiče kluba i od toga se živi i tako se popunjavaju budžeti. Naravno, igrači idu u neke bolje sredine, čim mogu da plati nam obeštećenje i toga će biti ovog leta i kod nas. Sa pozicije igrača i kluba neka bude što više, jer na kraju krajeva to je prvi cilj, promovisati igrače koji treba da idu u inostranstvo, toga se živi. Naravno, promovisati i što mlađi igrače da to mogu da budu i sa te strane smo mi ispunili cilj. Što se tiče odlazaka, pa kad sam rekao da kad se sve sabere oduzme da je uspeh sjajan, preko 30 igrača za godinu dana sam prošlog leta, zimus i sad
i sad ovog leta odlazi iz Domžala ili otišla iz Domžala. To je veliki broj igrača, to je veliki promet, naravno i u drugom smeru dolazili su igrači i dolazit će, ali za jedan uspeh takmičarski, što svakako ovo treće mesto jeste, ili za nešto više, ili za ovo takmičenje za koje se pripremamo u Evropi, ili za novu sezonu, naravno da je težnje da jedna ekipa bude u što dužem vremenskom periodu, da jednu selekciju ili da gro ekipe imamo u što dužem vremenskom periodu, i to je na najbolji način pokazao Maribor. Oni imaju jednu ekipu u dužem vremenskom periodu, samo malo dodaje ako neko ode i na kraju krajeva zato imaju takve rezultate. Ali da se mi ne poredimo s Mariborom, mi smo ili dva smo sveta različita, mi i Maribor, oni su u svom svetu, mi guramo na naš način i mislim da smo po tome onako jedinstveni u slovenačkom fudbalu, način na koji radimo, put kojim idemo, šta mi hoćemo, koje vrednosti mi promovišemo. Mislim da smo ubedljivo prvi u Sloveniji po tome, jer pričam zato što smo na trećem mestu na ovom prvenstvu završili, nismo 8. ili 9. a da smo pričali o mladim igračima, o mnogo toga, zbog toga pričam i nadam se da ćemo upravo Domžale iduće godine videti na tom putu, Domžale koji će igrati fudbal od prve do zadnje minute, kao što sam rekao kad sam dolazio, još aprila prošle godine, pa onda i prošlog leta, i Domžale koje su na kraju krajeva i do zadnje minuta, zadnje kola igrale za nešto, takmičile se i da nikad neće nedostajati uzbuđenja na utakmicama Domžala, a zbog toga se dolazi i verujem da ćemo samo unaprediti našu igru i da ćemo biti još i bolji. Koliko će to na kraju biti dovoljno za tabelu, jer ona prvo interesuje i naše simpatizere i prvo se gleda, vidjet ćemo, a da će biti igrača koji će još više napredovati, da će ovi mladi igrači koji su dobili sad po prvi put priliku da odigraju malo više utakmice u životu u članskoj ekipi, seniorskoj ligi, još više napredovati, pokazati da li se na njih može računati, u što ja verujem da može, da budu nosioci i da ćemo sve to spojiti kao što smo sad radili, a nije lako, najteže je raditi selekciju, mi sve vreme čistimo ekipu, odnosno radimo selekciju, upravo je zato toliko odlazaka igrača, mi sve vreme uvodimo mlade igrače iz omladinskog fudbala u seniorski fudbal, što je najteže u fudbalu kad se radi o mladim igračima. Za sve vreme radimo i doobuku tih istih mladih igrača, da dolaze dovoljno obučeni i spremni za seniorski fudbal. Sve vreme treniramo za takmičenje koje je ozbiljno, a to je Prva liga Slovenije, i sve vreme se jako uspešno takmičemo u Prvoj ligi Slovenije, što na kraju pokaže jedan rezultat. Kad sve to saberemo, spojiti sve te stvari u jednu uspešnu takmičarsku sezonu zaista nije lako, i evo ja da koristim priliku da iskažem jednu nezahvalnost, to nam je posao, i jednu ovako čestitku javnu i svim mojim saradnicima u stručnom štabu koji su radili, i naravno igračima, jer bez igrača to ništa ne bi moglo, jer nije bilo lako pratiti ime i nije bilo lako toliko raditi, biti toliko zahtevan, i oni su sve to pratili, davali svoj doprinos, davali dodatni kvalitet, i saradnici, svi vi koji ste saradnici u klubu, i na kraju krajeva ovo je ovako rezultat za sve u klubu, počeo od predsjednika pa do ovih ljudi koji su zimu znali i noću pod reflektorima da po celu noć čiste sneg da bismo mi mogli da radimo, tako da je to jedan ovako veliki uspeh i lepo je biti na kraju ove sezone u Domžalama, ali to je jedan veliki uspeh za sve zaposlene u klubu, naravno i za one koji za nas navijaju. Mislim da smo svi radili u korist rezultata, da igračima bude uvek dobro, da izvučemo maksimum od igrača i da na kraju krajeva to rezultira nečim lepim, što svakako ove godine jeste.